Sviđa. I tvojim kolegama sa estrade, baš dosta. Pa da, izgleda Čak da. Čak i Prijovićka je plakala. Jeste, da. Pa nešto smo se čule noć pre nego je album izašao, pa sam je dala da čuje pesmu. Daj mi evo, poslušaj. I onda je ridala je fino i Sarko zove me. Što plaču, šta ti je? Kao, ali dobro, eto, da. Drago mi je što su kolege, mislim, ova narodnjačka strana je prigrlila pesmu Moj grad. Ove moje kolege iz moje ove primarne branše pop muzike su prigrlile i Drugačiju i Pola sunca, Idi dok te volim, i ja sam stvarno onako jedno srećno dete. A koja je tvoja pesma? Na koja da si najviše ti? Ko broji moje rane. Ko broji moje rane. I vozi me. Vozi me za od 12 noću do 6 ujutru, a ova preko dana. A koja ti je najveća rana? Koja? Moja? Uf, teško pitanje. Pa, koja god daje, a sigurno ih je bilo za ovih 38 godina života. Ovo, jako je važno da samo nađemo svi kolektivno način kako da to zacijeli što pre. A sad, koja je, verovatno su to, rekla bih, neke... Ej, album ti je do jaja, majke. Jebem ti, budalo. rekla bih da su to neke onako ranice koje su dolazile s početkom moje karijere. Rekla bih da je to. E, možeš da kažeš nešto više o Matiji Cveku sa kojim si uradila? Mogu i nešto mogu nego želim. Bila je ideja da se desi neki duet na ovom albumu. I onda razmišljala sam ko bi to mogao da bude. Razmišljala sam, naravno, ovde ima i previše kolega i koleginica koje to mogu jednako dobro da odrade između sebe, što se kaže. Međutim, onda sam razmišljala da li postoji neko na ovom našem tlu koje, ajmo reći, u povoju, bez obzira što Matija ima 30 godina. I onda sam malo gledala, slušala, osluškivala i zapravo zapazila sam ga kada je njegova pesma Trebaš li me došla do mene. I rekla sam da je Matija u ovom trenutku jedan od najboljih pop vokala XU, i nije bilo teško to dogovoriti. Tako da još jedan put, Matija, hvala ti što pevamo Pola sunca zajedno. Meni je srce zaista puno što je baš ta pesma našla svoj put, prvenstveno u Hrvatskoj, pošto je ona prva izbila na prvo mesto svuda. Tako da mi je milo, jer je to onako neka moja muzička šoljica čaja, onaj najlepši pop, onaj izumirući gotovo, ali evo, izgleda da neko možda to i dalje želi da sluša. Koliko dugo je trajao proces rada na albumu i da li ima možda neko sentimentalno vreme? Trajao je od 2020. kada je počela korona, kada sam napravila album i bacila ga u kantu. Jer mi nije bio interesantan. Jer nisam želela da slušam pesme 3 godine pa da sačekam album. Pa to nisam želela, onda sam ga bacila. I onda je sa tog albuma ostala samo jedna pesma. I onda je to išlo sve iz početka. Čitave ove godine, i eto, možda je sada i adekvatna prilika da se zahvalim svim autorima na doprinosu, jer rekla bih da po jedan autor je radio po jednu numeru, osim tekstopisaca. Laća je radio 2 kompozicije i onako, dragi moj dobri Laćo, nadam se da si zadovoljan i da smo sve uradili onako kakav je plan i bio. Tako da svim autorima beskreno hvala, bez bilo koga od njih ova slika ne bi bila potpuna, tako da stvarno hvala autorima. A posvetila si i majci Verici poruku? Pa da, poruku da, pesmu ne, ali poruku da. To jeste bio izazov, i sada ću vam reći, kada je pesma Moj grad u pitanju, to je trebala da pesma se pojavi potpuno na nekom drugom mestu. Zbog NDA ne smijem da vam kažem kom, niti ima potrebe. Međutim, onda je tu došlo do nekih tehničkih problema. To se nije realizovalo. Ja sam rekla, ok, sad ja pesmu ne dam i sad će ta pesma biti na mom albumu. I Moj grad je numera koja postoji od 2018. godine. I drago mi je, eto, što sam negde mogla, pošto svi u mojoj porodici se bave muzikom. I Verica, i otac, i jedna baka, i druga, i prababe, i pradede, mislim, svi su oni negde svojim postojanjem, nasleđem je utkan taj neki DNK šifrarnik u mene, tako da, pošto su oni svi uglavnom bili izvođači narodne muzike, najmanje što sam mogla da uradim, prvenstveno prema njima, koji
jer da nisu oni znali, ne bih ja ni znala takođe, niti približno koliko znam, ali rekla bih da i dalje učim. Tako da to je negde za njih, da. I za sve ljude i sve vas koji me besomučno maltretiraju na svakom koncertu, na svakom pojavljivanju, pevam narodnjake, evo vam onda jedna prava sa kojom ćete na najispravniji način slušati najlepšu narodnu muziku i narodnu pesmu. Ja sam uradila onoliko koliko sam mogla, da li je to dobro ili loše ili je moglo bolje, neka o tome na kraju krajeva sude koleginice kojima je narodna muzika primarno zvanje i posao i opredeljenje. Pitala možda dok si spremala pesmu? Nisam. Za mišljenje. Ja nisam dobar đak. Nisam dobar đak, ali onako veričina neka organska i prva reakcija je od uvek meni bila negde dovoljna, bez obzira što je ona majka, ona je itekako jedna, mislim, posebna žena, ajmo reći to tako, tako da ne preza od toga da mi kaže i kada nešto ne valja i kada nešto radim pogrešno, i to je negde, rekla bih, i možda najznačajniji aspekt našeg odnosa, tako da je Verica jedna srećna i ponosna majka, rekla bih. A vidjeli smo da te Ceca objavila na Instagram, da li ti ne rekla nešto privatno ovoj podobno? Ceca je u petak kada je album izašao otišla u Švedsku, ako se ne varam, tako smo vidjeli na grupi i čule smo se juče, tako da ona je naša svoje favorite, drugačija, idi dok te volim. Da, ali ću ih sve sada vidjeti jer ja sam tokom čitavog vikenda, pa slobodno mogu da kažem, sve to aktivirala, dala ljudima sve radi i legla sam da spavam. Spavala sam. A ko ti je utjecao od kolega čestitao ovaj se nije? Joj, pa mislim mnogo. Zaista mnogo kolega. Pa ne, mislim, šta sad da nabrajam, bez veze. Mislim, prvo hoću da, rekla sam i na početku, hvala svima koji su se u tim pesmama pronašli, hvala onima koji su govorili i pisali, hvala ti što, ne znam, muzika živi, muzika postoji, bla, bla, bla. Mislim, za mene to nije nikakva novost, to je moj poziv, to je moja ljubav. To je moj posao na kraju krajeva, tako da opet ponavljam, hvala svakoj. Mislim, videli ste i kod mene na Instagramu, nego ja to ne stižem, mislim, ne mogu, bole me prsti od tih šerovanja i svega toga, ja za to nemam živaca, strpljenja, niti ja želim da živim ispod kamena, a ne u vreme optičkog interneta. Tako da još jedan put hvala svim kolegama, bilo ih je prekršt. A Karleuša? Karla se nije javila i pretpostavila sam da ćete me pitati i da zauvek stavimo tačku, da ću vam jedan odgovor. Ja sa Jelenom Karleušom nemam ni najmanji problem. Ako ga ona ima, mislim da to treba svi da čujemo. A što misliš da ga ima? Pa, mislim, da li postoje neki razlog? Ne, ja ne znam, ja zaista ne znam. Ovo je zaista bio moj jedini respons, nemam pojma, stvarno nemam. Jesi ti njoj pružila podršku za njene albume? Pa mislim, ja bih rekla jednu stvar na temu tog tvog pitanja. Ja mislim da su neke druge daleko važnije stvari u životu za pružanje podrške važnije od našeg posla. A to je ono kada se kamere ugase, kada postojimo jedni za druge. Ja sam to za nju uvek bila i bit ću, mislim, ja nemam zaista nikakav problem, tako da, stvarno, ako Karla ima neki problem, mislim, nekakav Karla rešava sama sa sobom, nemam pojma, eto, toliko, ajmo dalje. Kako gledaš na to što su Hrvati počeli nekako da nipodištavaju Aleksandru Prijović? Negoduju, tu se našao i Tonči Huljić koji je rekao, koji nastupa, eto, kod nas i uzima, što bi se reklo, srpske pare, a... Pa dobro, ajmo ovako, moj komentar na to bi bio... ja smatram da svako treba da nastupa u svakoj državi bez bilo kakvog problema. Jer ako naš posao ne spaja, onda ja ne znam ko će ga spojiti. Na kraju krajeva, evo, imamo i sami primer na mojoj numeri, koja je prva u trendingu u Hrvatskoj u prvom danu, u prvih par sati. Tako da izgleda da je to ipak moguće. E sada, ono sa čime naši dragi susjedi imaju problem zato što se radi o izvođačima narodne muzike. Da se to dogodilo, ne znam sada kome god od nekih pop izvođača, to verovatno ne bi bio problem, ali ovako ih malo narodnjaci žuljaju. Ono što ja mogu da kažem je da je Aleksandra to svojim radom zaslužila i možda je i manje važno da li je zaslužila ili nije. Narod to želi da sluša, a protiv naroda se ne može. Prema tome možemo mi ili bilo ko drugi da trubi do sudnjeg dana, mislim, protiv
ljudske volje se ne može. Da li si ti nekad imala neprijatno iskustvo tamo, ne, u Saši Kovačeviću nisam. Otkazan? Zaista nisam. Iako moram da priznam, mislim o tome ćemo tek govoriti kada je turneja u pitanju, ne danas, ali jako, jako brzo. Ja nisam imala, osim Zagreba, Cibone, nikakvih preostalih termina, hala, sala, jer smo zapravo i čekali novi album, tako da će nas to sve dočekati, što se kaže, jako brzo, ali su moje iskustva u Hrvatskoj zaista, kao kod kuće, nikada nisam imala ni jedan problem. Cibone tada 2019. rekla bih, rasprodata u rekordnom roku, tako da ja se radujem što ću u sljedećoj godini, rekla bih, češće biti u Hrvatskoj nego obično. Malo pre si rekla da si album bacila prvobitno u kantu. Koliko si zapravo samokritična i koliko je teško drugima da rade sa tobom? Pa za druge mislim da treba da pitaš njih. Ne znam, zovite Baneta, Opačića, Sašu, Alagića. Ja bih rekla da nisam, zato što ja znam šta želim, znam šta ne želim, znam šta je muzika, znam šta je duša, znam šta je organska reakcija, znam čemu muzika treba da služi, barem ova moja koju ja proizvodim. Tako da rekla bih da teška nisam, a nisu boga mi ni oni bili teški, zato što nekako ferceramo i frekvencije po kojima radimo su fantastične.